ne, on je sam rekao tako, ali imam potrebu da kažem, to kao nije naša stvar, jeste naša stvar, zato što mi trpimo to, Andrijana. Mi to je naša stvar, Andrijana. Naravno, to odlučuje o tome, to je naša ali stvar. Naša stvar je da prokomentarišemo je, zato što šta smo mi onda. Samo želim da vidim u čemu je problem za ti. Miki, Đurišić je to i to. Ali kako komentarišemo sada ovo? Znači, mi smo obični smrtnici ovde. Koji eto imamo... Pa zato što on zna da ga neće kazniti. Ja znam da hoće mene, jer ja nemam tu privilegiju. Onda vođa ne može da mu da reč. Nego neka čeka, pa kad dođe na red. Da dobije reč. Ja, to je do produkcije, slažem se, ali treba da se pobunimo i da budemo realni. Ne možemo da pobunimo, ako ne možemo da pobunimo, što ima da pošaljimo. Jedan budem 5 meseci u sve tako. Dobro, važi, super. Ajmo dalje. Mnogo ste smešni i napolju ništa ne izlazi, ne čujete se ništa. Tako da nastavite dalje da vrištite jer ste govna i gamad koje ne umeju da govore jedno po jedno. Tačka. Evo, ja sam... Ajde, dragica. Ovako, što se mene tiče, apsolutno ne obraćam pažnju ko ustaje, ko liježe, šta radi. Znam da za drugari imaju dvostruke aršine jedne prema drugima. Što se tiče kazna, ja zaista ne znam što bi rekla. Evo, s obzirom da je moj jedan od najboljih drugara spavao svo vrijeme, predlažem da opere suđe. I to će mu najteže pasti. Znači da Bane sredi kuhinju, da ne bismo sad, pošto ovdje ima više pušača, svi šetaju, ustaju. Sad ne mogu ja reći Nadeš da je izašla 6 puta, a Janjuš 3 puta. Mene to apsolutno ne zanima koliko ko puta. Bane je ležao, ćutao, nije učestvovao u zadatku. Ja govorim za ovo danas. Ali s druge strane, mislim da je produkcija ta koja treba da određuje kazne. Jer mi ovdje nismo došli da sudimo, nego da si igramo. Oni samo žrema vide da vidi kakvi smo ljudi. Prema tome Branislav Čolak sa najljepšim imenom u kući da opere svo suđe i sredi kuhinju. Gordana. Svaka je ka njegoševa. Pozdrav za mog Branislava. Bilo je dosta ljudi koji je ustala sa stola. Ja sam sedeo ovde isto sa Anom Korać. Bane je spao. Ja ne znam ko je sedeo vama. Mislim da je bila Marija Ana. I kako je to? Izvini, molim te, sedenje Luna, tamo. Da. Znači, sedenje, ako svi sedimo... Sedeo sam, a čekaj da kažem kad sam sedeo. Kad ste počeli da se derete na pismu onom... O piratima, ja sam seo tu jer nisam mogao doći do reči. Nisam pirati, nego guslar. O guslarima tim, šta je već bilo. Samo sam tad sedeo tu, inače sam učestvovao u svakom pismu i na svako sam bio blizu odgovora, otprilike. Tako da, kogod je ustajao i sedeo tu i bio u kujini, treba biti kažnjen time što će da ide u štalu sada da sređuje štalu i da bude kažnjen i po 100 kinti od nedeljnog budžeta i da očiste kujnu i celu kuću da srede. A evo to su Bane, Čolak, Ana, Korać, Marija, Ana, Luna, Sanja, ja, ja sam rekao za sebe, ja sam na zadnjem mjestu ću kažem svoje ime. Ne možeš sebe navesti. Sebe ne možeš. Matora, Andrijana je pravila hleb, ako tako gledamo. Ti buniš, Balavica, jedna tebe treba kazniti honorarom, a ne budžetom. Evo, nabrajam, Andrijana. Ti nemaš honorar. Ti nemaš ništa. Sanja je spavala malo pre, nije to bilo tako, mešao sam. Kad je Matora pričala s njom. Po ceo dan spava. Arabe, to je spava, bilo kuhinje pravilo da jedi s njime čovjek. Da. Ja sam ja sedao da to je bilo 20 ljudi je bilo. Tu pravili, ajde bre. Bolje me ugo više. Nek se sredi kuća i nek se odredi to da idu po stavi svi po 100 kinti. To je to. Ja sam u toj priči bio isto. Gordana. Sada nam konjoš i spava. Za stolama bilo petoro. Dobro, znači tradicija se nastavlja. Niko tu neće da sedi. Idu da puše, idu da sede. Kuvaju ručkove. Prošli put su nas kaznili. Svi ste digli frku. Međutim, prošlo kako prošlo. Idemo dalje. Nema veze. Znači, novčane kazne vam i... Kažete, boli me dupe. Idemo dalje. E, ja bi sad ovako uvela kazne da ribati, da čistite. E, znači, ja, pošto sam ovdje... Da, nije tajni zadatak, nema veze. Lepo kad ovako kuhinja prljava, sada lepo ko je ustao, lepo će kompletno... Ne, sad će dide da riba i da čisti. Će dide da riba i da čiste, Mićo. Pa će da ribaju, danas ustajete ti, idete kupatilo. Muškarci ko hoće, ide... Ja sam
Razumeš? Ne možda ih nateraš, Mićo. Jednostavno, ne možda ih nateraš da čiste. Za pare ih ne interesuje, jer krpu prljavu neće da uhvate. A čisti tanjir hoće. Znači, ja sam došla do zaključka. Najveća kazna im je da daš da peru sudove. Pa evo ti, na primjer. Da. Evo, na primjer, ti... Ja sam učestvovala. Na primjer, Čelsko! Nije Čelsko! Nije Čelsko! Ma vi svaki dan, ne samo danas! Svaki dan, ne samo danas! Znači, svaki dan! Ovaj, nada nosno bide da puši! Pošto Bane, evo, odmah kaže njega, ne interesuje, neće da čisti. Znači, džabe pri... E, samo reći ti imena. Ne. Ne mora! Što on ima da ti se kaže ovoj mama? Kaže, da. Ili mi ti kaže? Da. Gle, časna, kao što si dobio veliku čepa na daš. A daš honorar, ti možda da. Ma neće da da. Ne mora honorar. Ne mora sa honorarom. Ne može me natjerati da čisto nikdo. Samo čišćenje i ribanje bi vas natjerala da vidim da vi uopšte tražite bilo kakvu paru. Ja bi tako. To meni nije na... Celo vreme sedela ovde. Kako nisam učestvovala? Kako nisam učestvovala? Ali ti nisi vidio. Je bilo za sto. Pismo bilo čitano i davala odgovore. Tako da ja sam učestvovala da date. Ja bi vas terala da ribate i da čistite. Ako mrzi ova mlade devojke će učestvovala. Ajde, Bane. E si rekao da te boli uvoj? Da džabe te kaznimo. Džabe predlaže. Ti što me kazniš? Šta si ti bol da me kazniš? Ne, ti si rekao, mi predlažimo ovde. Ti kažeš ne interes. Normalno. Je kuvala ručak. Ovi sede tamo, ja ne znam da li se važi više to sedenje. Tamo je se važio. I znam. Ajde, ja te molim, kad mene uzimaš usta da budeš realna. Evo iskreno. Ribaš i čistiš. Ne za to. Nego si ti mene došla, ja sam ostavila krompir pred kraj pismo, poslednje kad je bilo, i ti si mi ga tamo prevrnula i sve. Ja kažem da sam dva puta odsustvovala, sedela vamo. Ja navijam... A nisi nešto posebno, ništa puno. Ne, ja kažem to, ali ja priznajem, ja isto ne mogu da trpim sve, ali ovde imaju i tekako ljudi koji su učestvovali u zadatku 100%, a otešli su do kuhinje, ali možda nisu mogli da istrpe grad. Ma nije u pitanju sad učenja, matora, pitanje je da ustajete sa stola za vreme zadataka. Jeste. Razumeš, o tome se radi. A gledaj, ima i druga nepravda. Druga nepravda je oni koji, pojedinci, svi znamo, kojima, meni je, na primjer, taj honorar, iskreno ti kažem, slaba tačka iz sveta. Kunem ti se ove. Da, i onda mi je glupo kada vidim juče 12 ljudi spava, borba, sastanci, idemo da se dogovaramo, svi super za kolektiv. Ja ne mogu da oka sklopim, još ne mogu da jedem. Zašto? Plašim se da me ne kazni produkcija honorara. Učestvujem 24 sata u zadatku, posle me pita neko šta ti je, što sam nisam mogla da se probudim, jer nismo čuli, ja i Filip, zvono, niko nas nije budio. U čemu pričamo mi? Danas, izvini što te prekidam, trpim nepravdu, ako ćemo veću produkciju, trpim nepravdu, svi svuda idu. Dva minuta, juče se žalim ići. Kad ja kucam i kad sve, što sam ja bolje od drugih učesnika ovde? Što? Što ti to misliš? Ako je produkcija, ja sam ovde došla da radim posao, ja sam ovde njihov zaposleni. Ima da brinu o mene, kao što brinu i ostalim učesnicima. Ja neću da lomim kokičarom, da glumim majmuna ovde da bi dobila ono što mi treba. Meni ne treba niti mamin poziv, niti tatin, niti ništa. Meni treba da od ovde, koji sam ja zaposlena, da oni vode računa o mene. Jer ja hoću da nastavim ovde da zarađujem pare i da učestvujem u ovom jebenom sranju. Ali bez njihove pomoći ja ne mogu. Razumeš? I onda Jovana se povuče, ode, kao što on, samo što ja malo to drugačije radim, onda to ne trpim, jer idem, trčim za produkcijom. Razumeš, idem, jurim, pišem danas pismo Drvence, to je zove ljude, pišem danas pismo Drvence, zovi me, molim te, jer znam da neko mora da vidi u tu kameru. Šta sam ja, debil? Idem, plačem tamo za nju, molim. Gledam nju još i teže i meni. Posle mi kaže, ti nisi uz mene. Nisam, jer trpim celo ovde nepravdu, muka mi je više za ovim stolom da budem. I sad priznajem, i zato ja polazim od sebe. Ja prva kažem da sam ja danas nisam mogla to ponesem i slažem se. Ali ovdje ne treba nikom da može da se oduzme budžet, da treba da se ona. I nije problem, pravo je Mića. E sad pokažite pa navedite svoje prijatelje s kim se družite. Evo ja prva kažem, ja i Luna smo sedeli tamo. Sedeli, Bane je spavao, sve. Ana je sedela, Marija. Mi smo slušale, bile smo tamo i slušale. Ma stvari smo bile. Spavale, nismo pričale, nismo ništa. Nismo učestvovale. I to je to. Možete da učestvujete odande, ako ukaže produkcija da može odande. Nisam varno da mi stavite kokoški da dođem na red, bilo šta kaže. Ajde, evo, ovaj, što se tiče toga... I što se tiče...
Što se tiče toga što ja ustajem, produkcija zna, ja sam to napisao pre nego što sam ušao da sam imao jednu povredu noge i da što... Da kad sedim malko duže, poče mi trni celo telo i da zbog toga moram da ustanem jer sam pretrpeo jednu nezgodu i zbog toga najčešće ustajem. Ustajem i zato što kuvam, ustajem i zato što mi se spava i puši cigara i pije mi se kafa i sve to. Baš kad je sastanak, tad mi se baš pije kafa i puši cigara, to je istina. Što se tiče toga što zadnjih dana spavam, kažnjen sam, ja mislim, sa 2-3 honorara. Zadnjih 20 nešto dana molim produkciju da me odvede kod zubara, jer mi krvare desni, oni 20 dana mi donose tablete protiv bolova. Meni ne pada na pamet da pijem te tablete. Popio sam jutro s tabletu, zbog toga sam opet spavao, jer me mnogo bole desni, nisam mogao zaspim sinoć. Zna Jackson kakav je to problem, desni mi konstantno krvare, ne znam zbog čega, vjerovatno možda zbog hrane ili loše paste, ili ne znam. Produkcija 20 nešto dana me kulira kako god dođe ovi za baterije, ja ih lepo zamolim kulturno, aj vidite, molim vas sve, kuliraju me i zbog toga sam spavao. Gledaj kako se ljudi ponašaju ovdje, brate. Pristajem na to... Ja ti kažem iz iskustva. Pristajem na to da... Na to, 20 nešto dana molim produkciju lepo da me odvedu kod zubara. Ustajem sa stola kad je ovo... Što se tiče ovoga danas... Ja molim da se šmekirate. I ne spavim pošteri. Pa, prihvatam svaku kaznu koju vi izaberete. Da, ja sam spavao. Ja sam za to da se kaznimo ja i Miki, pošto od nikog drugog nisam vidio da sam spavao, nisam mogao da vidim. Ja vidio sam Mikija da izlazi tu jedinog, tako da, eto, navešću svog prijatelja. Navešću svog prijatelja. Prvi put bi aktivan. Da, pa da, znaš što je problem? Što je osoba dođe i kaže, ja u mene boli stomak, ej, jer mogu ja prvi? I onda izdefiluje ono što... Mičar, imam ja reč i ti, pa me zabavaj ti, brate. Pa šta stani, stani da završim, brate. Kad bude tvoja reč, ti pričaj. Nije tu, nije tu, ja to uvek kažem. Eto, da ne bude da neću navodim svoje prijatelje, video sam Mikija, eto, ja ću reći da je Miki par puta kad sam se ovdje probudio... Jel ja pričam, ti gledaj, šta je s tobom, jesi zdravati? Kako si vidio kad ti spavao sve vreme, bro? A dok sam otvorio oči par puta, u trenutku sam vidio Mikija koji puši ovdje dok je sastanak, eto. Eto, reći ću da je Miki kriv i da sam ja kriv, da prihvatam, to sam vidio, da prihvatam svaku kaznu ovdje, ali eto, predložit ću kaznu da Miki i ja po kazni pojedemo po 7 pilećih bataka, 2 krilceta i po jedno belo meso. Da budemo tako kažnjeni i da prihvatamo na to, Miki će to da povrati, ja neću. Ja predlažem eto kaznu. Za sebe kaznu. Ok, za Mikija, eto predlažem kaznu to. Da, to nije kazna. Koja je to kazna? Hajde da mu izađe na uši, da se ispovraća. Koja je to kazna? A što se tiče toga... Kazna cigarete, evo. Ne dajte cigarete. Što se tiče toga da... Neka to bude kazna. Za štalu nema problema, ja sam išao u štalu, otići opet u štalu. Tako da, eto, nije mi to nikakav problem. Ili ako odlučite da mi uzmete budžet, da me, mislim, kažete to. Ali što se tiče toga da će neko da mi kaže da uzmem da čistim, da ovo, da ono, mene kući, mama ne može da kaže usisaja, kamo da mi kaže goca, Jovan, Peta, Pavle. Tako da ću pre da prihvatim, preću da prihvatim da mi uzmu i pare i da mi kazne budžetom i svim, nego da mi neko kaže uzmi čistim, ne pa da mi na pamet. Što ja i kada ne dobijam, poštujem ovdje i ne tjeram inat, sad ću namjerno da spavam kazali, su mi nedeljni honorar, što ja trebam da spavam ovdje celu nedelju, što ste me kazali nedeljni honorar. Ne, druže, ti me pokazuješ. Ja sam popio tablete jutro za bolove i zbog toga sam spavao, razumiješ? Ja prvi put čujem da se od tableta za bolove spava. Ne su od toga spava. Od brufena se spava. Ne pijem brufen, pijem druge tablete. Prvi put čujem. To prva, isto to. Znači, mene su... Od brufena ne možete ti se spavati. Mene su ovdje i kaznili i nisu mi odgovarali, pa opet poštujem bez toga, zato što se nadam da će me ispoštovati. Što kaže Filip, kako se ti ponašaš, tako će ti oni to uraditi. Ok, hvala. Ajmo. Pa kao i svaki zadatak, i danas smo svi, 90% nas je ustajalo, što ne znači da nismo bili aktivni. Ja mogu da nabrojim na prste, u stvari nije na prste, jedno 20 ljudi koji su bili aktivni u sva 3 ili 4, koliko smo imali 4 slučaja. I baš su bili aktivni, to su isti ljudi, oni znaju ko je učestvovao u sva 4 slučaja. 6 slučaja, dobro. A da smo ustajali da jedemo, ja sam jeo i pre zadatka, nisam posle. Svi smo ustali od stola, jedino što sam vidio da je spavao Bane i da je Ana bila tamo spavala, ali Ana je za vreme jednog zadatka isto učestvovala, znam da je nešto lupila, pa smo svi smejali.
Nisam lupila, nego sam pogrešno shvatila, nije Vojke. To je što sam ja video i Bane sam kaže spavao, mislim... Pogrešno je Vojke prošla. A ostali smo svi manje više učestvovali. Ja sam čak i Žiža lupila da su guslari, znači i ona je bila aktivna ovaj put, ali neko manje, neko više, ali ne interesuju svakog iste stvari, tako da vjerojatno bi nju nešto zanimalo iz njenog opusa, da je u pitanju neka krađa ili nešto. Tako da... Imam li ovdje drugi opus? Što se tiče kazne za one koji budu... Hvala. A tek ti što ćorišeš? Bojke! Kakav ti vođa, pišne! Pa svakako... Ja nisam taj... Ja ako bude kazna, neka to bude... Nećemo svi da budemo zbog debila, kaže, razumiješ? Eto zato. To. Ko su ti debili? Ti su nastajali! Ti si među tim debilima, svi smo među tim. Da, ali i danas, ko je više put, ko radi konstantno to je pošto je, a ne pošto je produkcija ovako bila uviđavna. Ovo je prema nama. Evo ja predlažem da opet svi da budu da nam ukinu 100 dinara od sledeće nedelje od budžeta kolektivno svima i da nam daju poslednju opomenu da kad su zadaci ne možemo da ustajemo. Možemo ovako, ali da budemo aktivni, da ustaneš do toaleta, vratiš se, ali tu si, u toku si. Eto, neka vam svima skinu po 100 dinara od sledeće nedelje. Slažem se s Milanom za ovu kaznu. I da to bude poslednja opomena. U pismu, kako ja znam, piše za današnji dan ko je odsustvo, ko je kuvao, ko je ovo, ko je ono. Žiša, molim te, ja pričam. Ja sam prva počela da mesim hleb na pauzu. Hleb je uštipljen na pauzi, počelo je pismo, ispružila sam uštipke, vratila se i nastavila sa Markom ovdje da računamo one, ne znam ja, gusarine, šta je već bilo nepomenje. Katanci, pojmanje. E, tako da sam ja na svim ostalim prisustvovala. Ustala sam u trenutku kad sam videla da niko ne ferma 2%, da je pola ljudi ustalo sa stola. Zato što su svi ustali, mogu ja da ustanem. Mislim da svi treba da budemo kažnjeni, ne pojedinci. Mislim da su neki jedva dočekali ovdje da kazne neke koje ne mogu da podnesu van ovog zadatka i svega ovoga. Ja više ne smatram da treba se kažnja kolektiv. Treba početi od kažnjavanja pojedinaca za budžet nedeljni, pa onda ako ni to ne upali, onda honorar. Jel drugačije... Izvini koji nemaju honorar... Ne, oni što misle da stigne 30.000 i da neće platiti, malo ste zajebali. Dobro, oni će to vidjeti posle. Odmah da vam kažem, glumite šmekere i dalje. Pusti ti to. Znači, ovo mi je treći reality, ovakav bezobrazluk i nepostojanje u životu. Nije bio, nikada. Punim se životom, znači na farmi, evo, pitajte Miću, Mariju, ko je bio Saška? Sve na M. Uvijek su kažnjavali pojedince honorarima, jer tamo nije bilo ni budžeta, niti bilo kakvih sranja. Pa da viš da će neko ustaje sa stola da se kuće. Ako nema, ko što ovdje ima dosta njih koji nema... Niti je moglo se izgledati da se puši u toku sastanka, niti se mogu ideš da kuvaš, mogu je jedan po jedan da ide. Po jedan je mogu i u WC i bilo gde. Pušenje nije moglo uopšte dok je bio sastanak. Ne, nije bilo šans. A pogotovo spavanje. Znači, mislim da ništa više ne može da upali osim kažnjavanja pojedinaca... Počeš od budžeta, ako im ne dođe do mozga, onda honorarima. I ako nemaju honorare, stiče vam kazne i nagomilat će se kazne. Ja vam sad kažem vam iz dobre namere, zašto znamo o čemu se radi. Mi koji smo doživjeli... Za danas niko nije merodavan da nekog napomene. Jer je 99% stola ustajalo, nije poenta da ostajete ili ne, nego da li ustajete. Jer se samo ovo snima. Lakše ljudima da snimaju jedan sto i da pomere pomalo, nego da nas jure ovde po sobi, kuhinji i spavaćoj sobi da vas uvote u kazu. Šta? Ne, glupo je sad, jeste Bane spavao danas, a ne spava Bane svaki dan. Ne, nebitno. Spava, naravno. Ja, Anu, nisam vidio, a ljudi kažu da je spavao, ja nisam vidio. Vidio sam samo Bane. Ali je glupo za danas. Za danas mogu se složim da svi budu kaženi po 100, 200 dinara, 300, nebitno. Od danas. Po 100 dinara, nebitno. 100 dinara, od 100 dinara, od 100 dinara, ali za inače sam rekao to što sam mislio. Od danas, tako je. Slažem se sa tim. A što ne bi novinovali da usku lepo pare od glasača? A zato što sam ja po tu... I da novinu isto može. Ne, ti se mogu da novinu. Kada dođe pije... Bane. Bane, maca Bane. Ne, kada stigne pismo, ove stoje dešavanje, ove sto se snima kada stigne to glupo pismo koje se vredno sve smara ovde. To tako komentarišu ljudi ovde. Ne snima se ni kuhinja, ni dnevna soba, ni spavaća soba, ni napolju kada vi pušite. Zato jako se ružno slika i snima napolju kada je pola stola van ovog stola, van kadra. Ja...
neću nikog uopšte da... Ja nisam vodila evidenciju ko je kad, kako i zašto ustajao. Prvenstveno zato što ja sam par puta ustajala, ne danas nego generalno. Danas nisam sva svoja da bi komentarisala uopšte, niti gledala ko je kada ustajala, neko sam sveta i imam neke svoje probleme. Što zdravstvene, što psihičke. Tako da ja se slažem da to što radi ban jeste bez obrazlog, nisam on. Jedan put i Nadaš da je se rekla, boli me ona stvar što će da ustane, mene će da kazne, neće, nego će kolektiv da kazne. E to da. Ne samo Nadežda, mnogo je njih koji kaže da li se u Kenja od Jacksona. Tako da, ovo je kultura, ovo nije bez obrazlog. Produkcija nije još zadužena da ne mora da vodi evidenciju ko kad kako ustaje, pa je lakše da kaznim ceo kolektiv da se mi svađali. Ali ja slažem sa Filipom da treba lepo sve honorarima, ko nema onda lepo 30.000 dinara. Pa da vidim na kraju realitija da li će ko će kako šta da plati. Jackson, nisam došao ovdje... Dobar dan, dragi gledalci. Ajde, ja trudim, ajde idemo. Ovako, što se mene tiče, Dobar dan. Dobro večer, dobrodošli. Želim vam prijatnu noć sa nama ovdje u Zadruzi. Svim mojim fanovima želim sreću novu godinu. I što se tiče današnjeg zadatka, meni je odgovaralo da svi odu sa stola, da ostane par nas koji se ložimo. Što se tiče većine zadataka, meni do ja, da bukvalno svi odu da spavaju, da se kupaju, brate, i mi to da rešimo, da se sprdamo. Ali nije fora u tome. Ali ti si spavala, recimo, danas za posljednje dva... Ko je spavao? Ti normalno? Na posljednjem slučaju si otkuntala. Ne, ovo nisam spavala. Dobro, nisi jedina ovdje. Ne, nije baš najbolje. Ne, ništa ja ne sudim. I ja ne spavala, i on je spavao. I ja sam spavao pre tri sastanka sam ja nešto ležao tu. Nije to ni bitno. Najviše što me nervira je što ovako ja lično mislim da treba Milan da mi poliže nozdrave. Šta ima ovako? Ja lično mislim da mi koji smo ovdje već 5 mjeseci i ušli u 6, mislim da mi trebamo imati neke privilegije i da zaslužimo neko poštovanje. E sad zašto? Mislim da ti koji su došli skoro, kao na primjer pokojna Nena, ona je došla riba, brate, opet ponavljam, sjebala mi štek, ne mari riba, razumiješ, ovako uzima pljugu, stavlja usta, ulazi u WC, razumiješ? Znači, ona ima tako nekih novih, brate, ljudi koji daju sebi za pravo da ustaju jer su vidjeli od nas koji smo ovdje već 5 mjeseci, i već tripuju da mogu to da rade. Ne radi se, izvini Jacksone, ne radi se o tome što oni tripuju da mogu da rade. Nego pre svega oni su sveži, došli su... Kad smo mi, mi smo ovde 6. mjesec, a oni su recimo 2 nedelje ili mjesec dana ili 2 mjeseca. Znači oni su mnogo sveži od oni od nas. Da, o tome ja i pričam. Ali opet kaže, meni i to odgovara, meni to ne smeta, ali što se tiče toga, Milica je vrlo dobra riba i ja sam se koklinac složen. Imaš više para od mene. Da. I pregleda. Vrh si. Pa pogledaj spot Bogata i Njami Njami i Fake i Votki Martini. Pogledaj, vidjet ću da imam više pregleda. Ajde, dobro. Ne. I mislim da... I pedala. Mislim da mi koji smo ovdje 5 mjeseci treba da dobijemo neke privilegije, kao što mislim da već neki imamo koji nismo bezobrazni, neki smo i bili pa smo se naučili pamet i ovo ono. Mislim da ne treba da se kolektivno kažnjavamo, mislim da treba individualno produkcija nas kazni. Ako ništa drugo s ovih 100 dinara kao opomenu, ako već mora se navede, neću da navodim nikoga, ali stvarno, eto... Ja bi najradije da odem da pušim i to sve, ali nešto se kuliram, trudim se, brate, ostane za stolom, iznerviram se jer sam i ja gladan i hoću ja da spremim, da hasam, ali vidim tamo već 2 ljudi i onda ja sednem ovdje zbog jelite kolektiva i demokratije. Matura, mislim da 3-4 ljudi samo nije ustalo od stola, generalno. Troje, četvoro zaista ljudi ima. A ne računaš pauze, brate, između zvona? Ne računam. Troje, četvoro, neka bude i 5. Vojke je ustao, Vojke je ustao i sedeo sa mnom, šta pričaš? Vidiš da ni ne znaš šta pričaš. Šta pričaš, šta ti kažem? Ako ćemo da budemo iskreni i pravedni,
ima troje četvoro koje stvarno nije u bukvalnom smislu ustalo i ispoštovalo do kraja. Ako ćemo da budemo iskreni i pravi. Onako 100% u zadatku. Neko je manje... Bola čoveka. Neko je manje bio odsutan, neko je više bio odsutan. Neko je bio manje bezobrazan, neko je bio više bezobrazan. Neko je i dalje bezobrazan. Ko tebe? Neko je i dalje bezobrazan. Evo, Ana je meni, na primjer, one... E, ljudi, priča. Svi imate svoje teorije. Mene boli stomak, raspadam se, dobila sam, pa čutim i smrdim. Treba da raspadamo o tome da li nekome muka, da li nekome boli. Sanja ima problem, došla devojka, nije dobro, bre, ima pritisak, sedi ovdje za stolom. Zato što poštuje njih. Ja sam je 5 puta rekla, idi tamo, neću, hoću da budem da ispoštujem njih. O tome se ovdje radi. Nismo mi pitanje da li poštujemo se ovdje mi međusobno, ljudi.